Nalazim se na adresi Karađorđeva 10, ali grad nije Beograd. Nije mi bilo mrsko da dođem do najbližeg grada, a to je naravno Pančevo. Ovo je jedna oaza lepote. Nalazim se u salonu lepote, a moja domaćica Jovana Ćupa. Ovo je njena priča. Prvo i pre svega, Jovana, hvala ti na gostoprimstvu i hvala ti što misliš na žene. Zdravo Mirka, hvala vama što ste izdvojili dan da dođete i da čujete moju priču. E pa dobro, ja sam došla ovde iz određenog razloga. Ti ćeš da mi kažeš iz kog, jer to je tvoja struka i pasija. Pretpostavljam da su Bold Brows najprirodnije obrve u pitanju. Ali ja ih nemam. To nas ne sprečava da uradimo nove. Ok, ti imaš te obrvice koje deluju sasvim prirodno. Idemo skroz iz početka. Da li svakoj ženi treba ovako jedan novi izgled i svež? Apsolutno da. Da li imali puno vaših prirodnih dlačica ili ipak nemali ni jednu, Bold Brows su obrve koje se uklapaju u svako lice, daju svežinu, vedar izgled. Ali sve počinje nekako ovde i mislim da smo sa namerom sele ovde i ovo je prvi deo tvog procesa pravljenja novih obrvica i davanja nove svežine licu. Šta znači ovaj kanabe? Tako je, da. Kada klijent dođe na sam tretman, prvo sednemo ovde. Porazgovaramo, posvetim se klijentu maksimalno, moramo preći zdravstvena pitanja, u određenim situacijama tretman nažalost nije moguće uraditi, pa nekako pokrijemo sve te stvari i tek onda prelazimo na iscrtavanje oblika i dlačica. Došla sam iz Beograda, ali sada stvarno kada bih došla da uradim taj tretman, koliko bi mi vremena trebalo? Otprilike sa konsultacijom koju obavljam naravno sa svakim klijentom i iscrtavanje oblika i dlačica, otprilike 2,5 sata. Kako da znamo ili da znaš koji je oblik za mene i šta je to što će meni dati novi izgled i kako da ti poverujem? Upravo iz razloga što se ove obrve, da kažem, ne crtaju šablonski. Imamo posebno pravilo pod kojim iscrtavamo i oblik i dlačice. To je recimo čeona kost, arkadna kost, razmak između očiju. Kod svakog klijenta je normalno onda taj oblik drugačiji. A što se tiče bold dlačica, to su najzakrivljenije dlačice. Ima ih puno, daju efekt taj, da kažem, bujnijih obrva, tako da se uklapa u svako lice. A trajnost i koliko je za nas koje baš ne volimo da smo česti klijenti, ne zato što ne želimo, nego prosto nemamo vremena, koliko često ja treba da dolazim onda posle kod tebe na korekciju? Odradimo prvi tretman, korekcija koja je, ajde kažemo, obavezna otprilike nakon mesec dana, to radimo u dogovoru, na toj korekciji zapravo ponavljamo ceo tretman iz početka, precizno popunjavamo dlačice i onda su zapravo obrve završene. Nakon toga možete dolaziti u zavisnosti od tipa kože, recimo jednom godišnje na osvežavanje. Meni je bilo jako interesantno ono pre nego što su se uključile kamere kada si rekla koža pamti, ali hajde da vidimo koliko zapravo pamti koža kod tvoje klijentkinje koja nas čeka baš ovde. Da, ovde sam imala situaciju gde smo odradile prvi tretman i korekcija nakon mesec dana je bila odložena zbog puta. Ovde smo uradili situaciju da smo skratili malo rep, kraj obrve, podigli ga malo kako bi vizualno dobili vedrije oko i otvoren pogled. Sada nam preostaje da svaku dlačicu ponovo pređemo precizno i dobijamo zapravo, da kažemo, nove obrve. Koliko će te nove obrve njoj trajati? U zavisnosti od tipa kože, obrve traju nekih godinu, godinu i po dana, kada se dolazi na osvežavanje. E, dobro, ali vratit ćemo se na ovaj kanabe koji mi je omiljen ipak u ovom tvom prelepom studiju. Nije to sve što ti radiš. Ja sam zapravo, osim tih obrvica na koje ću se verovatno u jednom momentu odlučiti, ali za sada sam verna ovim mojim prirodnim Mirka obrvama, ali pričaju sugrađani, a i malo šire, kad je već stiglo do mene u Beogradu, da ti imaš nešto što danas možda i zaboravljamo, a to je humanost. Zašto dolazim kod tebe danas? Što se tiče humanitarnih akcija, uvek se rado odazovem. Nažalost, prečesto sakupljamo izvesni novac preko SMS poruka, tako da na taj neki mali način, ako mogu da doprinesem, uvek sam raspoložena. Ali pretpostavljam da je ovde reč o jednoj akciji koja traje 365 dana, zapravo trajaće dokle god se budem bavila ovim poslom. Akcija se zove Pay with Smile ili Plati osmehom, kako je kome poznatije. O čemu se tu zapravo radi? Žene koje su
obolele od raka, pobedile svoju najveću bitku i usled hemioterapije su izgubile svoje dlačice ili boluju recimo od alopecije, od mene dobijaju tretman i sartavanje obrva sasvim besplatno uz jedan veliki osmeh koji će naravno svima ulepšati dan. Nije neretko da baš takve žene ne vole i ne žele da se vraćaju na taj period traume, ali evo Jovana i ja zaista apelujemo i žela sam baš da ona kaže i zato sam je navodila da ona priča o ovome što radi, jer Jovana voli svoj posao i to se čuje u njenom glasu, u njenoj rečenici. Dakle, sve žene koje ste ikada, nažalost, imale ovo iskustvo, javite se Jovani, bit će vam lepo, bit će vam prijatno i nastavit ćete onako kako i treba, je li tako? Tako da. Dobit ćete novu svežinu. Dakle, Pančevo nije daleko, zaista je blizu, ali osim obrvica, ajde kad smo već ovdje, vidimo šta to žena još može sebi da pokloni kod tebe u studiju. Skidanje starog permanenta, recimo, tetovaža. Kako je beauty industrija napredovala, prečesto mi se događa da smo sprečene da uradimo nove Bold Brows obrve, zato što već imamo neki prethodni rad koji je, recimo, promenio boju ili ne mora nužno da menja boju. Prosto, ukoliko imate stare obrve, ne bih nikako preporučila da radimo nove iz određenih razloga, opravdanih, naravno. Tako da u mom studiju možete i da uklonite neželjeni permanent ili tetovažu, takođe možemo da uradimo carbon peeling, koji je izuzetno popularan. On vraća koži sjaj i svežinu, uklanja bore, čisti pore, ukoliko imate ožiljke od akni, sve rešavamo. Kako uspevaš da se boriš sa promenom mode, s obzirom da ona ne prašta koje ne pratimo, i kako ti uopšte donosiš nove trendove ovde? Pa, mislim da je konstantno usavršavanje i učenje dokle god se bavimo ovim poslom neophodno. Ja sam počela pre 5 godina sa sasvim nekim drugim tehnikama i prosto kako beauty svet napreduje, shodno tome moramo mi ići u korak sa njim. Ovde takođe imam, to jest počela sam sa edukacijama za microblading i crtavanje obrva, pa bih pozvala sve devojke, žene koje su voljne da nauče najlepšu tehniku crtavanja da se jave. Eto, Jovana Ćup je sinonim za humanost, ako mene pitate, i to je pravi razlog zašto sam ja ovde došla i da me uveri da možda ipak treba ja svom licu dam svežinu, pa onda kada sam umorna da malo to i prikrijem, a vas pozivam i podsjećam da Pančevo zaista nije daleko. Probajte, uverite se, a i kafa je ovde malo jeftinija nego u Beogradu. Ovde je sve jeftinije u svakom slučaju. Dođite do Jovane, Karađorđeva 10 je adresa, ili posjetite njenu Instagram stranicu koja glasi kako? Jovana Ćup, Bold Brows. Eto, sve smo vam rekle, nas dve, i pozdravljamo vas do sledećeg mesta na koje vas vodim. Pozdravljam.